Znači, kad radiš tu brzinsku izdržljivost, je li to u redu, to su ti intervali, tu onda gledamo koliko ti možeš da izdržiš to. Mi imamo testove da imamo odličnog aerobca, koji ima lepu potrošnju kiselnika kao ti 60, ali kad dobije to da je CO2 kroz O2 jednako jedinica, znači to znači da si ušao u 100% aerobiju. I sad mi gledamo koliko preko ti to možeš da istolerišeš. Ti si išao čak na 1,16. To su ogromne vrednosti laktata, zato su se tako i listovi napunili pa si malo nalujao, znači pojeli te laktate, to su one soli mlečne kiseline, ali si ti to izdržao. Znači negde pravi metabolički zamor, maksimalni, što mi kažemo da hoćemo da ga postignemo, znači mi hoćemo da bude bar 1,10, a ti si išao na 1,16, to se već sad vodi kao ozbiljan metabolički zamor, a to je nama znak da si ti to mogu da istolerišeš. I onda tu indirektno gledamo i kakav si aerobno, a i kad uđete u tu 100% anaerobiju, to je ta brzinska izdržljivost, laktatna izdržljivost, mi gledamo koliko neko može da istoleriše. Pa imamo ljude koji dotaknu tu jedinicu u tom respiratornom količniku i jedva na 1,05 mašu, jednostavno nemaju toleranciju na laktate. A ovo volimo da vidimo najbolja kombinacija, da možeš i aerobno dugo, što ti daje mogućnost da se brzo oporaviš i da držiš jedan dobar intenzitet napora do pred kraj same trke, ako je neka srednja dužina, ne razumeš, onda opet kad uđeš u poslednjih 50 metara finiša sprinta, da možeš da izdržiš i te laktate. Tako da je ovo najidealnija kombinacija, pogotovo za te srednje dužine, gde nije ni sad ja ću lagano, a nije ni pun sprint, nego mora malo i da se taktizira i da se ima i jednog i drugog metaboličkog kapaciteta i oksidativnog, to je znači kiseonik, a i ovog anaerobnog glikolitičkog, to su ti laktati, to su soli mlečne kiseline.